Dobro večer, dobri ljudi, evo nas u 11. sezoni Krokraka. Neko se seća ovoga, neko baš i ne. Kad sam igrao 4. sezonu, ne znam, to je baš imalo puno pregleda iz nekog razloga. Ali ne, to nije razlog zato što snimam ovo, zato što želim pregled, nego zašto je zapravo zanimljivo. Jako ima puno zanimljivih ljudi ovdje. Ne znam što su neki sivi, a neki nisu. I neki ovaj lik, kako zove, Tranfa, on mi je dao ove alate ovdje. Tako da ćemo odmah da se bacimo u akciju dok ja nešto pričam, zašto nisam bio tu i td. Dakle, možda neki znaju, ali verovatno većina vas ne zna, nisam nigde to objavio, nemam socijalne mreže, odnosno društvene mreže, kako god. No, bio sam na odmoru, šta je sad ovo? Cornflower. Koliko imam puno stvari da naučim ovdje. Dakle, bio sam na odmoru, bio sam tačnije na moru sa porodicom, bilo je baš onako chill 10 dana, a zašto ovaj creeper ovdje? To. Dakle, nisam se najavio, ja se izvinjavam zbog toga, ali nemam neki običaj da najavljam, vi ste već navikli da moj content ne postoji, to jest postoji, ali jednom u 7 mjeseci. Ovdje sam već naišao na... O bože gospode, klasična Krokraka. Dakle, mi ćemo već morati da krenemo da tražimo hranu. Možda ovdje imaju nešto. A ne, nećemo to. Dakle, sad igramo 1.14.4, valjda, Optifine. Ja ovo drvo nisam vidio, koji... Dobro. I ako se pitate koji shader pack, ne to. Stani. Koristim Silver's Vibrant Shaders Light, ali ajde da se ono malo isfleksujemo, da ne kažem nešto neprikladno na srpskom. Sad je baš lepo. Jao da, može se pliva ovdje. Dakle, nisam igrao Minecraft 2 nedelje skoro. I mnogo sam trenutno umoren jer tek što sam se vratio nisam ni raspakovao ništa, samo sam došao od... Ne, beži. Dakle, samo sam poneo stvari do stana i odmah sam upalio svoju omiljenu igricu iz detinjstva da se pridružim drugim ljudima sa Krokraka koji već imaju, ne daj Bože, 31 smrt ima čovjek. Ali u suštini, čak ja sam čuo kokoške tamo neki. To je hrana, it's free real estate. Ne, deć. Postoje poprilično neprijetno mračno, ali iskreno baš lepo s ovim shaderima. Uživam. Cijela 3 hunger bar. Ovdje lava, iron, odmah ćemo da pokupimo iron. Mnogo se sreće što mi je odmah dao iron diamond pickaxe, stone age. Da, mnogo me nervira ovo što izlazi check your recipe book konstantno. Da li da krenem da cave-ujem? To je vjerojatno jako loša ideja. Ne, taj creepy cave noise. Ovo pećina ovako izgleda baš strašno. Ali sad ću ja to da popravim. Evo, much better. Dole je zlato, ne znam čemu služi zlato. Valjda su dodali još neku funkciju osim da izgleda lepo i da pravi zlatne jabuke iz UHC. Evo, check your recipe book, hvala. Evo još zlato. Šta će mi zlato? Ajde da budemo full iron bez hrane. Majko moje, gdje si pošao? Sve ti je... Da napravim crafting table. Bam. I jednu veliku pećnicu. Šta je ovo? N10. Gravel je dobio novu teksturu, interesantno. Šta? Molim? Blue dye. Šta je lapis onda? Čujem kako neki šišmiš gori. Majku moja. Šta sam ja morao sad da vidim? Kako su pauki šišmiš izgoreli u ovoj lavi. Kako je život samo okrutan. Da li će ovo da radi kako treba? Drugari. Imamo jednu 3-bit pack V3. Inače predložite da li da igram s ovom teksturom ili sa nekom drugom. Mislim, meni ne smeta ni jedno ni drugo, nego kao možda se vama sviđa više da igram s 3-bit pack V3 koja će uskoro da izađe. Neozbiljno, ali bez light mapa. U stvari možda ubacim light map na kraju, ali ovdje sam napravio neku teksturicu koja treba da bude light map, koja ne radi. I dalje nemam pantalone da zaštitim svoj... Znate. Ali nije ni bitno, ja sam jak i nezavisan čovjek, mogu i bez pantalona. Valjda to tako funkcioniše. Opa, ovo je moglo da bude vrlo loše. Ne, beži, umri. Hvala, doviđenja. GG. Lapis.
E sad. Da, znao sam. Staviti. Opa, ništa ovdje nastao. Haos. Ja sam otišao. Doviđenja. Mogu sad već da gledam gdje ću da napravim bazu. Svinje. It's free real estate. Ne idi u pećinu. Može nešto da me se čeka. Vrlo opasno tamo. Itadakimasu. Čuo sam još jednu svinju. Gdje si? Dođi vamo. Njame. Šta je ono? Da li je ono građevina Krokraka? Ne, da, postoji oni igloji. Znam da u nekim ovim iglojima imate kao prolaz do dole i imate baš neke vredne iteme, uključujući i villagera. Drugar Krokraka? Bože gospode. Jeli? Pa hvala ti. Kako si divan čovjek. Ali ozbiljno, mnogo su divni ljudi iz Krokraka. Nije mi jasno što. Da mi je slowness, molim. America explain. Sad, ja stvarno ne znam. Ja sam zamišljao kao ako sećate 4. sezone, da nađem neku onako planinčinu i neku uvalu u toj planini i da napravim neku vrstu zamka. To sam radio i u Davidovom vodenom preživljavanju. Mnogo volim taj stil baze i vjerojatno neću da pobegnem od toga nikad. Kakav je 360 ovaj radi. Dobro, 180. Dead. Šta je ono? Ono nije sigurno... Čekaj, šta? Dobro, nečije baze tamo. Ajde ga iznenadimo. Doviđenje. Ne. Nikako s tim mačem. Beži. Šalio sam se, znaš ti vrlo dobro. Da li da cave-ujem kao da je Spectral HC. Molim. Šta, kako dobijem fall damage? Imam jedan range više. Ovo je broken. Ne. Minecraft. Zašto? Ovo će da bude vrlo duga ekspedicija. Aha. Iskreno, baš mu je lepo ovdje. Kako me nije video? Možda me video, ali me baš ignoriše, onako, nije mi jasno. Tek sad me prijeti. Ništa, ode ja sad. Dobro. Meni se ovo mjesto vrlo sviđa. Sad, gdje ćemo postaviti prvi blok? Prvi blok će biti postavljen. Ajde, nek to bude crafting table. Dozvaničimo, tako reći. I postavit ćemo ga ovdje. Ne baš bez veze. Ovdje. Evo ovako, nek bude toranj od crafting table. Šta mislim? Ne ovako otprilike. Nek to bude naš centar. Dakle, ajde odmah da padnu ideje. Znači ovdje da bude neka fontanica. Neće ovo da bude oficijalna fontana, ali kao da dobijemo ideju neku. Dakle, uzet ćemo vodu i postavit ćemo ovdje, čisto onako. Znači, to je oficijalna fontana ovog kraljevstva. Jedan zid će da bude tu. I tu možda napravimo neku zgradicu, tako reći, koja će da... Ne mora zgradice, nego nešto minijaturno, čisto da nadgleda cijelo ovo, da ne bude da stojite na brdu i da se osjećate bez veze. A oko toga, znači da idu zidine, ovako. Preko toga, tu... Šta se čulo upravo? Withering Heights. Samo da withera. Aha, svi to moramo da čujemo. Dobro, ne moramo iskreno svi to da čujemo. Dakle, imamo Roofed Forest tamo. Imamo kao neku, ne znam, tajga. Eno je isto tamo Roofed Forest. Tamo je snežni biom i ovamo je snežni biom i planina. Tamo je ravnica neka, nemam pojma. Ali sve ćemo utvrditi, ima vremena za sve. A sada, da poravnamo ovo malo. A ne, puklo je. Kako je puklo? To nikad ne puca. Legit nikad ne puca. Dobro, ono izgleda mnogo loše za sada. Znate mene, pomerit ću sve pod zemlju, jer mnogo volim da mi je sve pod zemlju, iz nekog razloga. Napravit ćemo opet, kao u 4. sezoni, nešto slično tome. Onako da bude veliki main lobby, koje se razdvoju u 4 velika ruma također, koje mogu i dalje da se šire. Nemam pojma, vidjet ćemo, ali probat ću da uposlim Tanju, baš se pitam šta ona radi inače. Da li ima neki sad svoj projekat ili ima neku malu kućicu od zemlje, kao što sam ja imao kad sam počeo 4.
sezonu. Da, to mi dade jednu divnu ideju. Inače nisam pomenuo, ali poprilično sam sad umoran dok snimam ovo. Jer kao što sam malo pre rekao, tek se vrati sa zasluženog odmora od tolikog YouTube-ovanja. Ali probudio se jutros u 6, da bi mogli da se spremimo lepo polako da krenemo. Pošto trebalo da se vraćamo nešto u Solun, da nemam pojma, neki tržni centar, da žene iz naše porodice budu zadovoljne u suštini. Ali ustali smo u 6, trenutno je 11, da. Trenutno mi je baš zabavno, možete da zamislite. Naročito pošto nisam stigao da spavam uopšte, jer sam morao u jednom trenutku da vozim. I da, baš mi je bio zanimljiv dan i hoću da se upucam u glavu trenutno. I da, ako se sećate posljednje moje epizode 4. sezone Croc Cracka, tu sam objašnjavao kako sam htio da uvedemo u Croc Crack, to jest da predložim, da se uvede jedan dan kad svi smijemo da se koljemo, kad ništa nije zabranjeno osim grifovanja, jel te? To tad nije prošlo, ali uspeli smo. Dakle, imat ćemo jedan dan na Croc Cracku kada ćemo svi moći da se koljemo i to će da bude opšti haos, iskreno. Ali, dobro, nećemo smeti da krademo jedni drugima stvari i nećemo smeti da uzimamo stvari ljudima koje ubijemo i samo smijemo da se ubijemo, što meni malo gubi poentu, jer nema ničega, ne rizikujete ništa u suštini ako vas neko ubije, samo će da vam vrati stvari. Meni je to bez veze, ali možda ovi drugi ljudi s Croc Cracka ne žele baš toliko da se tuku kao što ja, sam navik u SG-u. Neko mi je baš to rekao kao nije ti u SG kad sam predložio to, ali na kraju je Rampa to prihvatio, tako da vrlo sam srećan sad. I da, ne znam, vi mi recite da li da igram sa nekim shaderima, i ako imate neku preporuku za neki shader pack, meni je ovaj okej. Dobro, imam okej FPS 90. Da, ono što sam krenuo da napravim, već svi znate na što mislim. Nešto fali. Savršenstvo. Sad, fora kod ove kućice što mora da ostane netaknuta. Sve ovo će da se menja, da se ravna, da šta ja znam, ali ova kućica je sad ovdje izgrađena i ne sme da se pomeri. Znači, bukvalno ne sme, savršena je. Tačno tu gdje treba. Tu je ta kućica. Evo vidite, kako je samo fabulozno. Krevet će ovako da. Ovo je savršeno, ovo mi se mnogo sviđa. Ovo mora da se desi. To. Sada imam kuće. Nema ništa. Znači nema ništa. Čak i neću da budem tedik, neću da budem. Znači ako sam se zaustavio na tipa 2 bloka od dijamante. Samo sam išao pravo. Bukvalno samo sam išao pravo. Ovo ima 13 srca, nice. Valjda brzo. Sad ću da te pripitomim. Izvačiš se Goran. I zapravo je poprilično brzo. Bravo Gorane. Uspeo si skoliko i ja nisam uspeo. Shvatio sam nešto baš loše i sad ću da vam pokažem. Dok sam jahao Gorana, dobro, neću to rečenicu ikad više da ponovim, ali ovaj konj ne može da preskoči 2 bloka. Koliko god se trudio, ne može da preskoči 2 bloka. Tako da, evo najmi se sviđa. Tražili smo čitav minut. A on je baš sporiji od Gorana prvog. Ajde. Gorane drugi. Bravo. I sad stvarno pitam šta se desilo s onim jednim vučkom kog sam pripitomio. Vreme je da se napravi Ender portal. Ajde, taj svečani trenutak. Davide, gde si? Na Pikachu, ajde. Pikachu! Jesi čuo? Ne. Vidi ga što je full da... Pa ja sam vrte bio full diamond, rekao sam ti već. A da, rekao si mi da si pokupio 40 dijamanata ili tako nešto. Ali, vidi, ti si samo bio plav, tebi je skin već onako diamond boje i došli si s ovim konjem još. I keep te vrat, sve. Kako da nazovemo ovog pigmena? Pigmena. Zove ga pink guy. Pink guy. Pa jeste, Rozi. Pitam Jank, hoćeš napolje, kaže ne radim to. Pitam ga šta radiš, on kaže sklajpove. To je tvoje? Da. Nice, bro. A vidi kuće. Najjače je. Sa sve brodiće. Sad vreme nekako da uteramo Čin Čina. Evo ga ovdje.
Sad mi otvori još. I ovaj chest, Ja. ispod chesta. Ispod chesta samo. To. To. Sad. Moramo opet da ga ubacimo u brod. Da ga stavimo u ćošak. Uđi u brod. Ajde, samo treba da uđeš u brod. Ajde, brod. Brod uđi. Konju! Neće! Evo ga. Evo ga! Sad u rikvrc. Ajde ovdje ćemo. Opa! Krenu da umire. What the fuck? Možemo da svako ima svoju kućicu. Da. Negde, nemam pojma, vidjet ćemo da ćemo da ih postavimo. I da sve idu ka dole. Ono da imaju neki tunel koji nas spušta dole i šta ja znam. I da tu bude ogroman chest room sa svim stvarima. I sve one potrebne stvari, ne znam, enchanting table, anvil, biblioteka, ono, baš svaku svaki vid prostorije da ima. I pošto je ono, ispod zemlje ne moraš da brineš o tome kako će da izgleda sve to s polje i šta ja znam. Ovdje lik sa invizom. Nego ga, jel te ne vidim. Šta, idemo ga ubijati? Neću! Ćoša će gubit stvarno, Ubio ga! Imam rampinu glavu. Našao si stvari, ne steri. Našao sam si stvari. To je što si umro davno. Da, na streamu što sam umro još jebote. Ali moguće si još uvijek tu. Brate, ne kontam, evo, našao sam stvari, majke mi. Našao sam creepera koji mi ube, jebat ću mu sad mater. Kako? Kako? Evo ga, mamut jebe, mrš! Ima smisla. Pa jedan jedini koji je tamo bio. Pa da li? I po milion, znači. Au, kad smo kod toga, moj pickaxe ima 22 durability-a. Diamond efficiency 4. Donosim ti jedan. Moraš meni dati. Ajde da spojimo u jedan. Ne, nikako. Nikako! Ne, čekaj. Ostavi ga sa jednim durabilityjem. Evo ti ovaj efficiency 5. A, molim? Napravio sam ti efficiency 5. Sad meni dugujete s pradovi neki dobar pickaxe, donosim diamonde. Da vidi li imaš jedan wood. Ja, brate. Da pitam nekoga da donesemo beacon. Ne treba. Sad iskopat ćemo ovako lagano. Vi koliko smo iskopali, ovo sam sve ručno iskopali. O, laburaz. Sad ću vam pomoći. Imate neki kramp jači? Ne, imam samo jedan. Možda ovo. O! What the fuck? Al... Pripremite dobro hlađenje na kompjuteru. Ne, daj. Šta? Ja sam skupio 71 za 2 minute i otišao sam. Ne smiju ići tamo oni ostali igrači, lahko će i pobiti se ko zečave, bog. Neće, ne može se. Ovo je minus 350 vest. Minus 2700. What the fuck? Znači, ovo je na 5000 blokova od mene. 120 FPS-a, what the fuck? Odite ovdje sad za mnom. Imam 25 FPS-a, bože gospode. Znaš kako je nama bilo to danas praviti? Dole će biti još manje, ugasiti. Koliko ste vi to radili, samo mi to recite. Cca 4 sati. Ne, mi smo to dobro. danas završili. Danas su završili, ali ono. What the A ovdje fuck? padaju. Negdje pokraj ih ubija, samo ono uzima dropove, ni niš zato što... O ne, nije trebalo ovo da otvorim, Kako da zatvorim? Dino, pomozi mi! Ja sam gore! Jer ti je 40 diamonda po sedmici. Korištenje te farme. Sve ima cijenu. Tako da abuzajte dok ga nema na serveru. Ne znam baš gdje se ide. Ovdje. Jas! Au! Ja! Au! Vidi ovo. A, klasika. A gledaj gore na nas, Bog te je ljubio. Is! Dobro, da vidi. Red. Znaš Nema što je ništa. rekao jednom jedan inteligentan čovjek? Kopaj dole. O! Šta bilo? Dino. Našao si. Dino, dođi brzo. Čekaj, spawner! Spawner. Skeletona. Ispod naše kuće. Ne se, još jedan! Fuck, nisam baklji uzeo.
Call. Dino, ja sam prokupao ovdje 2 bloka. Ti mene zezaš. Stick Ti mene korde. zezaš. To je bilo to što se tiče ove epizode, znam da je bila malo čudna, ja se izvinjavam na tome, ali svakako ako ste uživali ostavite like i to bi bilo to. Ćao.